Tema o kojoj govorimo u nastavku emisije je veoma važna. U pitanju je mehanizam za prilagođavanje ugljenika na granicama u Srbiji pa i u ostatku regiona i neće moći još dugo da se ignoriše jer je ostalo još samo 4 meseca do početka njegove implementacije, tako da se nameće pitanje da li vlast i privreda imaju neophodne mehanizme i da li su uopšte pripremljeni za sve ono što nas očekuje i što od nas očekuje i Evropska unija. I o toj temi razgovaramo sa Bogdanom Gecićem, osnivačem advokatske kancelarije Gecić Law. Hvala vam što ste gost Bloomberg Adria. Hvala vama, zadovoljstvo. Hoćemo odmah na samom početku da objasnim u stvari gledalcima kakav je to mehanizam za prilagođavanje ugljenika na granicama i šta on sve podrazumeva. Da, pa ovako, on ima taj nezgrapni naziv, što je malo tipično za briselsku birokratiju, a suštinski je revolucionarni instrument, ajde, možemo ga nazvati čak i novi softver u pravo Evropske unije, u međunarodnom trgovinskom pravu. Ovako nešto se nikad do sada nije pojavilo. Suština je da Evropska unija pravi mehanizam kojim će pokušati da ocarini ili oporezuje robu koja se uvozi u Evropsku uniju, a na koju ni na koji način nije prethodno plaćena taksa za, zovimo ga, zagađivanje okoline, odnosno za emisiju zelenih gasova. I da li je spremna Srbija kao država i da li je spremna naša privreda? Koliko su upoznati sa ovim mehanizmom? Pa sad, to je fantastično pitanje. Ono što znamo je da srpska vlada veoma pomno ovo prati. Što se tiče ostalih vlada u regionu, pošto možemo reći da od svih 6 jurisdikcija, odnosno zemalja Zapadnog Balkana, mislim da među državama postoji svest. S druge strane, ono što je naš utisak iz privrede, da nažalost privreda za sada se više ponaša malo kao Homer Simpson. Nadaju se da ovo će sve da prođe, da će se sakriti ispod čaršava. Međutim, ovo nigde ne ide. U kom smislu kažemo ovo nigde ne ide? Timeline, odnosno vremenski raspored kada će šta stupati na snagu je zapravo jako brz, uprkos celoj energetskoj krizi i svemu što se dešava. Evropski parlament ovo dalje gura kao legislativni predlog. Očekivanje su da pre novembarske konferencije o gasovima i klimatskim promenama globalne će Evropljani biti u stanju da izađu sa konačnim predlogom koji bi krenuo da se primenjuje već od 23. I sad ostalo je još neki 4 meseca, kako smo rekli, u samoj najavi. Ovu temu je istraživala i naša novinarka, odnosno jedna od urednica Bloomberga Adrije, Vanja Popović. Koji su zapravo, odnosno koje su opcije koje Srbija ima kako bi se pripremila za ovaj mehanizam, a šta je ono što je vaš savjet privredi? Pa gledajte, ići će fazno. Znači, od 23. godine privreda će biti u obavezi da je u stanju da sama izmeri koliko njena proizvodnja svake pojedinačne kompanije emituje zelenih gasova i da može to da dokaže. Fazni period će biti verovatno 3 godine do 26. gde će od 26. postojiti tarifa na granici. Gde bazirano na tome koliko ste gasova emitovali i koliko niste platili na to nikakve takse u odnosu na to koliko komparabilan Evropljanin plaća. Zato se i zove border adjustment, zato što on zapravo hoće da adjustuje, hoće da nadomesti to što Evropljani i evropske kompanije od 2005. do danas sve više plaćaju taksu na karbon, na štetne gasove. I zapravo se u tom smislu njihova privreda činjenično nalazi u diskriminisanom položaju u odnosu na uvoz, gde smo mi, Zapadni Balkan, uvoz, gde je Amerika uvoz, gde je Kina uvoz, gde je Indija uvoz. Znači, nije to sad singularno samo za nas, to je instrument koji će se primenjivati na celu globalnu trgovinu i zato je toliko i revolucionaran. Zato što kao kad je GDPR, zaštita privatnih podataka, izašla, Evropska unija to zakonodavstvo, jer je Evropa drugo najveće tržište na svetu posle Kine, 500 miliona i to veoma bogatih potrošača, postao je zlatni standard. Isto se sad očekuje od CBAM-a, da će vrlo brzo postati zlatni standard i da će države ili morati da donesu svoje poreze na karbon da bi mogli da budu izuzeti od takse na granici, a što će onda naravno sledstveno tome da dovede u poziciju da će te države morati da donose svoje CBAM-ove da zaštite svoju privredu od onih koji nemaju takse. I to se već sad u Americi dešava. Znači, trenutno je u Kongresu zakon upravo kao odgovor na CBAM. Tako da je ovo jedan trenutak kakav nije postao u istoriji međunarodnog trgovinskog prava kad je u pitanju zelena agenda.
Recite nam, koje će u stvari industrije biti najviše pogođene, posebno kada govorimo o Srbiji, a generalno i o regionu? Pa, znate kako, u prvom koraku, sad zavisi, vidjet ćemo kako će izgledati konačno usvojeni akt do novembra, ali ono što znamo je da će to biti čelik, aluminijum, petrohemija i struja. Znači sve što je, ajde da kažemo, visoko zavisno od fosilnih goriva. Postoji mogućnost i Evropski parlament pokušava da doda i hidrogen i još neke druge sektore, ali isto tako i svi u sekundarnoj proizvodnji koji koriste ove prve proizvode kao repromaterijale će ih dočekati taksa potencijalno na granici. I za kraj, da li postoji mogućnost da će ova odluka biti u stvari možda i odložena zbog energetske krize u Evropi? Pa to se mnogi nadaju. Po onome što, pošto pomno pratimo diskusiju u Evropskom parlamentu, kratak odgovor je verovatno ne. I to je ono zbog čega svi treba da se ozbilje. Ovo će biti ogroman compliance posao. Jer zamislite, vi ste sada fabrika aluminijuma, vi morate da ste u stanju da izračunate koliko emisija vi po toni metričkoj mesečno izbacujete da biste mogli uopšte da aplicirate za taksu. Gospodine Geciću, hvala vam na svim ovim informacijama koje ste podelili sa nama i našim gledocima i hvala vam što ste bili gost Bloomberg Adria. Hvala vam. Poštovani gledalci, za Bloomberg Adria Start govorio je Bogdan Gecić, osnivač advokatske kancelarije Gecić Law, i glavna tema našeg razgovora bila je zapravo o mehanizmu za prilagođavanje ugljenika na granicama koju zahteva Evropska unija.